Vidite da bila, dragi, šta su radili od šetački. Pogledajte, Kopenhagen, 1. mart, udesno, to je komunisti su desni ovde, a lijevi su desničari, ovi rasisti, ovi što mrze strance. I sad svi udesno, svi moraju crveni biti. Znači, nema pada vlada, nema Teja kralj, pada vlada, Motorola, nova strika Saša, samo za BN radio, Kopenhagen 1. mart.